nikad bolje nisi izgledala, majke mi, evo sada, vidjeli smo se nedavno, ali ipak si se onako baš podigla skroz i sad nekako siješ. Sijam? Da. Zbog haljine. Zbog haljine? Samo haljine sijam, to je spolje gladac i sutra jadac. Samo mi se tako čini. Šalim se, pa dobro, nova pesma, nova motivacija, dobra pesma i onda ja sama imam onako više energije i volje za život. Malo si pomerala, jel te držalo neko nestrpljenje, malo si odlagala da izbaciš sve to, ali ovaj, ipak si evo sad da se to izbacuje i bila si nestrpljiva. Moja volja odložena, već zbog onoga što se desilo, zbog velike tragedije koje je zadesilo našu zemlju, mislim da nema tako vesela pesma, nije bila prikladna za taj period, tako da sad je eto, malo se stiško. Mislim, neće se stižiti nikada, ali moramo da nas ima radi. A kako ti komentarišeš tu tragediju koja se dogodila? Rado, posle dužeg vremena u Beogradu, koliko je prošlo? 100 godina, ne pojmo koliko je bilo. Ne znam, bilo nekih tu počnica. Znate već. Rado, šta za tebe predstavlja porodica? Da li je to stup svega i kako održati porodicu u današnje vreme? Ma kako su to pitanje ljudi pred nas? Ne mogu ja uopšte to da se sredetišem sad. Ja sam samo u spidu sad u kasu. A inače došla sam od Sanje Marinković, samo smo na tu temu pričali, ne mogu više. Rado, imamo... Ostane ti o tema, mislim. To ne pitaj. Znam, nego to su tematska pitanja koje postavljaju. Pa to je za te razmišljanje i mozak, kog ja nemam trenutno. U Moru, evo sada, vidimo te je izbacila pesmu sa Vojažem i duet. Jesi razmišljala ti možda, recimo, da snimiš duet sa nekim ovako mlađim kolegom? I ko bi to bio? Pa imam već jedan duet sa mlađim kolegom, svi su mlađi od mene. Sve počekao, ja sam zmijana, svi su mlađi od mene, svi moje kolege su sad mlađi od mene. Pa evo, počelo se. Aktualno, da. Popularni su svi mlađi. Pa ko to? Ja sam rekla, neću da žem kome, ali mogu da ga rodim još malo. Za dve godine sam mogla da rodim sad, što snimam duet. Promenila si ceo tim sa kojima sarađuješ. Šta te navelo na to? Šta me navelo? Da. To se piše s više nula. S više nula. Pa da, konično sam pametila, posle 100 godina. Sestra ti je sada menadžer, jel sad to znači više para u kući? Da, više para u kući, naravno sve, to je sve pare u kući, ne više para, da, sve su pare u kući, da je Bog dao pameti, pa da je tako bilo i od početka. Rada, evo stižu i nove numere, naravno menjaš repertoar na nastupima, ali da li si onako rešila da ga sad promeniš, pošto si krenula jako da radiš iz korena, ono da sve promeniš kako je, kao što je bilo? Dobre stvari ne treba menjati, samo menjaš loše, znači ono što je loše da sam promenila, to je bilo sve. Repertoar je jedino što me drži u životu i što ja nikad ne menjam i to se svi čude i uglavnom kažu šta ti pevaš, ne možemo da verujemo, ali kod mene je pustila nijedna pesma u repertoaru koja je snimljena posle 2005. Rado, duetska pesma s Emirom Đulovićem je i dalje aktuelna, ali nekako, da li je pesma Moje Milo tvoj bila favorit, Živi Moje Milo Emira Đulovića, da li je to razlog što si se javila ponovo Saši Laziću ili se Saša je tebi javio da napravi saradnje? Ne, moja, ja ne umem da se javim kome treba, tako da ja dok jurim pesmu, godinama je jurim, ali ona mene nađe na kraju, stigne me i Saša Lazić je mene zvao, kao neko sjajno sunce me obasi, evo posle 4 godine i tako se isto sećam da je bilo i za svadbu, ja sam bila u nekom downu sa motivacijom, inspiracijom, pesmama, željama i onda se pojavio Sale, nije odkuda, kao i sada. Rado, bilo je simpatično ono malo, sećaš se one smešne naše rečenice, mi smo jednom nogom malo, jednom nogom tamo, da li smo sada konačno totalno u životu sa obe noge i deluješ mi kao da si se baš onako, da si puna samopouzdanja, da si se podigla i tako deluješ. Pa samo tako deluje, rekla sam ti, mnogo radim, ne stižem da razmišljam ni o čemu, ne stižem čak ni da spavam i da sam imala puno snimanja i evo dolazim ovde, eto i opet sa zakašnjenjem. Sutra rano ujutru krećem u Hrvatsku i tamo sam narednih 5 dana, Hrvatska, Bosna i Hercegovina. Tako da, za mene nema stajanja, onda ne stižem da razmišljam ni o tom umoru, ni o godinama, ni o prolaznosti vremena, ono, čemu da često tako razmišljam, kako da ne razmišljam, dakle, samo kad poturim da nekako. Što znači da ti i te sve misli koje imaš i koje nisu potrebne, tebi to uklanjaš i kanališiš kroz posao? Tako je, ne stižem da razmišljam, zato ovo kad me koleginica vaša pitala, ja kad sam u modu poslovnom, ne znam da me pitaš, da je počeo rad ovdje, ja te ne bi vidjela, ne bi primijetila, znači da je neko bilo stvarno, kod mene može slonda, ne znam šta radim.
avion da prođe. Na avion, ne bi primetila. Raduje se neka maloletna osoba umešala u tvoju ljubavnu vezu, pa zato ona pesma nova i oni stihovi koje si najavila. Pa znate da moje pesme nemaju vladi veze sa mnom. Nijedna pesma u životu koja sam otkola nema veze sa mnom. Ja pevam samo alkoholičarske tekstove, a ne pijem. Pevam o vožnji brzo, ono pesme na sat i tako dalje, ne vozim brzo. Tako da to ništa nema veze sa mnom. I momci u plavom i 10 ispod nula. Ništa, da, 10 ispod nula je jedino okej. Okay. Ima veze kao. Kad gorim, jer gorim stalno, to je jedino veze. A kao meni leto, jer se me zima, to je istina, ali sve drugo nema veze. Mešaj mala, penjim se na sto. Mislim, dobro, penjem se na sto, ali ne mešam ići mladići. Rado, te dotiču negativni komentari na Twitteru, jesi ti jako aktivna i stvarno obrađuješ sve teme i često se nađe kao i uvek neki negativni komentar. Kako ti uopšte na to reaguješ, da li obraćaš pažnju ili prosto... Pa nervira me jako, mnogo me nervira što ne budi pobriša. To je... Ne može? Ilo ne mašče. Molim vas, to me jako nervira, zato što... Izvini, možeš da gledaš? Mrzim da dam tako nekim osobama na značaj. Privilegiju čovječa da budu na mom zidu, na mom drugu. Ja ih blokiram, ali ne ostaju za neke druge, mogu da ih vide, to mi se ne sviđa. A to sam ja teo da te pitam, zašto jednostavno oni neke... Oni ne postoje, tako samo da znaju toliko gde su, gde mi mesto, ne postoje. Zašto jednostavno... Pa pre... Zašto jednostavno ne iskulirati nebitne osobe? A kuliram ih ja. Ja ih obrišem, nego mene nervira što za neke druge oni, ja ih blokiram, ali na Twitteru komentari ostaju. Razumeš? Na TikToku, na onom Instagramu, gdje god. Može se. Obriši, što god nije postojao. Znači, on je, nema mi draže ništa, nego kad je on uložio tako trud veliki. Da saspe sve, ja samo... Vidic. To je moć. E, pa, zato sam rekao, se žinulo. A to mi nadjela što nema na Twitteru. Mislim, mogu ja da blokiram, ali kao stoji. On ne treba da stoji. Njegova reč, misao, ne, mora bude izbrisana s lica zemlje. Brate, ove godine tvoje brojne koleginice prave koncerte u areni. Se. Da li ćeš ići na njihove koncerte, a sa druge strane, jesi ti razmišljala o tome već dugo da, godina, evo? Samo sam upisala Draganu kao crveno slovo. Možda. Dragana Mirković, to mora da se ide. Kad je ona meša? 29. decembar, ali ovo ostalo, naravno sve imaju moju ogromnu podršku da čekam. Ako bude bila slobodna, ako ne budu pravile u subotu, jer ja moram da gledam u svoju kuću i u svoj dinar. Ako ne budu pravila u subotu, ja ću doći. Na sače. A šta da očekujemo od novih numera, obzirom da je poznato da ti ne izbacuješ baš budzašto ovaj, pesme? Jel možemo da, jel si sigurno da će ovo biti, da je ovo pun pogled? Pa ne bi izbacivala. Sigurno sam. Mislim, meni je teško naturati, stvarno mi treba mnogo, ali kad izbacim to mora bude dobro. Razmišljaš ti o nekom velikom koncertu? Evo, stižu i nove pesme. Mi možemo da planiramo, Bog da se smeje, Šaban Šavlić je napravio prvi solistički koncert u 60 i kojoj godini. Posle 40-50 godina karijere, izvini, Jelena, svi su ovde, a oni su tamo. Kakav je ovo plan i program, molim vas, koncepcija mi se ništa ne zgizuje. Ne, neću ovakvu najavu. Tako da mene to, neću ovakvu najavu, neću u pozu. Mene to nešto nije mi u glavi, ne opterećuje me. Ne kažem da ne bi bilo lepo, ali o tome će govoriti moje pesme. Umjesto mene, kada se onda budu napokon dovoljno da mogu da odradim 2 sata samo svojim pesama, onda ne znam. Ko te najviše zadužen za styling, samo mi to kažem? Sestra. Znači Maja i dalje. Sve, ona mi je sve, i čistačica, i kuvarica, i vešeraj. I budilnik. I budilnik. Kako kuva? A, kikida. Maja sve zna da radi, majke mi. I mnogo mi žao što nisam ranije uključila ovaj posao. Toliko zna da pregovara sa gazama. Toliko se svađa, mislim nije svađa, nego... Oštrija je malo. Tako zna da istera majke mi za kapore, za pare. Ona je sve ono što nisam ja. Znači ja sam umetička duša, ja samo daj da pevam, a ovamo... Više vi kolo vode, razumiješ? Ti bi i džabe pevala. A zato tu došla, ja bi džabe pevala. E, to sam ja, a moje sestre... Broj, bankar, ne, plati pa se klati. Ekonomista, da. Rado, osmeh je tu. Jesi zaljubljena? Ja sam džabe platila ove zube, pa da se ne smijem. A jesi zaljubljena? Ne, to mi ništa ne znači. Ništa mi to ne znači, nije mi potrebno. Ne mogu da stignem da mislim o tome. Samo sam u pesmama sad, zagladljena, do uši. Rado, sa kim si u kontaktu iz tvoje sezone Zvezda Granda? O, Dukicu. Sa Minama. Sa Kačom Žitkovićem. Sa Nemanjom Stvanovićem. Rado, kako izgleda to kada sedneš sa Milanom Stankovićem na kafu? E, pa, to nije za javnost. Mislim,
ćemo da unaučimo jednu dana. Ako ja to budem počela pričati, to mislim, to treba se naplatiti. Ljudi to naplaćaju debelo.